Kad je krenula ova pandemija, zaista smo svi bili zatečeni nečim novim i nismo znali u početku kako da radimo, šta da radimo, ali čini mi se da smo se brzo snašli. I vrlo brzo smo skapirali da nam je ta solidarnost i međugeneracijska solidarnost i volonterski rad više nego potreban. Preko štaba za vanredne situacije smo pozvali volontere i zaista iskreno se svima zahvaljujem koji su uzeli učešće izdvojili svoje slobodne vreme i ovom radu uzeli učešće da nam pomognu i zaista smo uradili veliki posao. Bez vas ne bi stigli da uradimo gotovo ništa od onoga što smo planirali. Stigli smo do nemoćnih, do ljudi koji su živjeli sami, do onih koji su stari, naročito u vremenu kad su uveli one mere da starije ljudi ne mogu da izlaze napolje, bilo je problematično doći i za lekove, i za hranu, i za kupovinu, i za mnogo toga. Dakle, veliki posao ste uradili, stigli smo do najudaljenijih mesta, zahvaljujem se ljudima i koji su bili u call centru, i koji su bili na terenu, i koji su angažovali svoje automobile, zahvaljujem se radioamaterima koji su nam pomagali da dođemo do najudaljenijih sela na Staroj planini. Dakle, stvarno se zahvaljujem svima i pokazali smo da Pirot u tim situacijama kada je potrebna solidarnost, kada je potrebno da svoje vreme, svoju energiju izdvojimo za nekog drugog, da smo dobar grad, da smo sposoban grad, da smo grad koji može da služi za primjer mnogim drugim. Ovim se zaista zahvaljamo potpuno simbolično. Meni je potpuno jasno da vama nije ni do zahvalnica, ni do diploma, nego da vam je zadovoljstvo bilo kad vidite neku baku da vam se nasmeje i da vam kaže dobru reč, što je najveća nagrada. Ali ajde neka to negde stoji tamo na vitrini, neka stoji u nekom vašem CV-u, neka bude poziv i za druge volontere, za druge mlade ljude, za vaše mlađe drugare, da ako se ponovo javi neka elementarna nepogoda, neko vanredno stanje, neka vanredna situacija, da opet budemo svi zajedno. I da tako zajedno odgovorimo ovim izazovima. Još jednom ispred gradske uprave, ispred štaba za vanredne situacije, hvala vama, hvala i članovima štaba. Dakle, evo, sad se malo šalim, na Sretenu se vidi koliko je umoran od svega, ali dobro, on je još mlad, da ćemo mu zahvaliti za nekih 10 godina. Pa Bokiju, Aleksi, Lazaru, svima koji ste zaista radili naporno i bili meni od velike pomoći, hvala. Hvala i medijima, zaista hvala i vama, jer ste nam bili od pomoći da ljudi vide kako radimo, šta radimo, da prenosite informacije, da se borimo protiv dezinformacija kojih je bilo, naročito po društvenim mrežama. Čini mi se da svaka vanredna situacija, svako vanredno stanje u nekim ljudima pobudi paniku. Pa oni krenu da šire tu paniku preko društvenih mreža, da misle da neke informacije krijemo, da se ko zna što to događa, a nije tako. Dakle, niti smo krili informacije, niti se nešto događalo spektakularno što ljudi nisu znali, a za to nam pre svega koriste mediji. I vama hvala, za vas nema zahvalnica. Mi očekujemo vas još da dosta radite pa da dobijete nešto više od zahvalnice. Šalim se malo. Još jednom hvala vam i evo, podelit ću par ovih zahvalnica. Voleo bih da čujem malo razgovoru i vaše utiske. Izvinite ako smo nešto grešili i negde grešili. Svi koji rade, pogotovo u situaciji kada je vanredno stanje i kada odjednom imate mnogo, mnogo izazova, nešto pogrešite, ali generalno cilj smo postigli, a to je da Pirot bude humani grad i da odgovori svakom izazovu.